I kao što smo najavili na Alo profilu, ostavljali ste komentare vezane za Marka i za Lunu. Bilo je, pa ja ne znam, preko jedno 2.500 komentara, zaista mnogo toga. Ja sam odvojio najzanimljivije koje ćete uskoro čuti od njih. Bili su to neki izazovi, sve ćemo to sada raditi. Kao što ste očekivali, tu sa mnom Marko i Luna. Mi polako možemo da krenemo sa našim pitanjima, pa... da krenemo. Prvo pitanje za vas dvoje, kaže ovako. Navedite oboje, tako je, znači nema Luna Marko. Navedite tri osobine koje vas nerviraju i tri osobine koje obožavate jedno kod drugog. Ko će prvi? Ajde ti, Luna, ajde, probile. Ajde, hvala oko. Kako se zime? Prvo što volim ili prvo što ne volim? Pa možeš tri osobine koje te nerviraju kod Marka. Prvo ko me nerviraju, evo, okej. Tvrdoglav je, jako je tvrdoglav. Nekad ta njegova... ne ravnodušnost, nego to što je nekad možda previše zatvoren. Dobro. A ja bih voljela malo nekada mi se otvori da mi kaže kako se osjeća, ne po pitanju mene, nego po pitanju nekih njegovih stvari koje njega tište. On ne voli da opterećuje ljude svojim problemima i onda to nekako skriva u sebi. Ja to uvijek nekako prepoznam da ga nešto muči, a on neće da se otvori i da priča. Ali to smo i pratili u Zagruzi, tako je bio tamo. Pa generalno on je isti napolju, nema tu šta. A treća osobina koja me nervira je... sada... nemam pojma. Iskreno, možda i ne... možda ne, ne, a to, jel ostavlja neke... veš tamo gde ne treba po stanu? Jel ne opere tanjir za sobom? Dešava se, da. Eto, recimo dobro, da to ali ne, ali to oboje radimo. Mislim, generalno, to se svima dešava. Ono, i u svom stanu se nekako se i ono i opustiš i kad te skineš, ja prva kad dođem kući. Ma to je život, skine, jel tako? Pa, naravno, ali generalno moram da kažem da je Marko za muškarica neko ko je stvarno jako vredan. On ima te njegove faze. On kad neće da radi, ne radi. Mm-hmm. Ali kad hoće da radi, on uradi sve. On je zadužen u našoj kući za veš i moram ispričati situaciju. Pre neki dan je stvarno ustao, samo je rekao ljudima, sad ću da operem sa veš i opro je, pošto je, ne za pohvalu, ali bila mi je cijela ona, kako se zove ona, korpa je bila puna veša, on je to uzeo, oprao je sve od početka do kraja i znaš, nisam što njemu, zna da razdvoji beli od šarenog, sve. Ne, problem je što ja to ne znam, on zna. Zato on i pere veš, jer znači ja to sve da unakazim, razumeš? I onda on uzme to i on i odvoji belo i crno i znam tačno koliko treba stepeni sve. Ja stvarno... ja stvarno nisam, vidi, pa, ja znam sve ostalo. Ja ovo znao, možeš da kažeš oko da povrtim, pošto ljudi misle da sam ja lenja, stvarno nisam lenja. Ja u svojoj kući itekako i radim, ja i usisavam i brišem. Dobro je vrednija nego u Zadruzi. Ma u Zadruzi nisam uopšte vredna, uopšte, to nemoj da računaš. Ja neću da čistim da drugim ljudima ne pada mi na pamet, pogotovo u Zadruzi. Ali u kući svoj itekako i usisavam, i čistim, i perem, i spremam i sve. Tako da, eto, to što se tiče Marka. I tri dobre osobine, ali tako? Tri dobre osobine, okay. Tako je. Smirenost, inteligentnost i snalažljivost. Evo, super, super. To mi je jako, to mi je najbitnije. Ne, kao, ne pričam u vezi, nego kao čoveka, to mi se jako sviđa kod njega. I volim da imam bar jednu od te tri, ja, od njega. Pa dobro, siguran sam da će nešto proći. Imaš. I sa njega na tebe. Ja mogu odmah da navedem da si ti... ali moram da pohvalim, Marko, pre nego što ti odgovoriš, ja moram da pohvalim Lunu u jednoj situaciji, a to je da ona nije znala da kuva, ali ja sam čuo da je ona počela da kuva i da se trudi da ti nešto skuva. Trebamo da počnem. Pa dobro, ali ja sam čuo da si malo krenula da učiš. Ne, nego imamo dogovor da me on uči. To je dogovor. Ja stvarno hoću. Nije da neću, nego stvarno želim. Znaš, ono kad ti malo glupo da muškarac u vezi, on, znaš kako on kuva, ubija, kao što god spremi meni nije dobro. Ja znam ono, ne znam, viršle, jaja, sendvič i to je to. Ali dobro, ti znaš da provučeš karticu u nekom restoranu, tako da i to je za pohvalu. Da, to može svako, znaš kao. Ajmo, nastavljamo dalje. Marko, tri osobine koje te nerviraju kod Lune i tri osobine koje voliš kod nje. Pa ja sam već nekoliko puta rekao, posle ću dosadan više, ali Luna ume nekada bude razmažena više nego što je to u granicama normale i to me nekad, zna da me nekad onako malo izludi. Ne znam kako da je zaustavim u tim situacijama, kad krene tako te neke preterane. Ajde ta neka drama queen njena, kad previše drami za neku situaciju koja stvarno nema smisla da se diže bilo kakva drama niti bilo šta. I šta još treću? I ona ume da bude tvrdoglava ponekad isto. Da. Isto. I još jedna osobina,
To isto oboje imamo, taj inat koji nam... Da, oboje imamo, ja priznajem. Ja znam da se inatim nekad... Kako kad? Ne, kako kad? Pa mora neko da popusti da bi došlo do kompromisa. Ne, nestajemo. Evo onda može posle par sati ili dana nešto se kad promeni. Da bi došlo do kompromisa mora neko da popusti, tako da popusti uvek neko ko popusti. Nekad ja, nekad Luna, ali mislim u više situacija Luna jer... Ipak ona i ona shvati mi ja kad sam pogrešio, nije to najmanje problem, ali ona isto shvati da nekad previše izdrami za neku situaciju i mora se spusti lopta jednostavno da se dovedu stvari u normalu. Tri dobre, volim kod Lune baš to što je srčana, što voli, tako eto sve na dlanu, svoju emociju tako pokaže, to baš volim što je toliko otvorena i srčana. Voli svim srcem. Emotivna, voli svim srcem, da, to mi ono, to baš uživam kad je ono u pitanju. I treća stvar, pa evo ja mogu jelome sa tebe, dobar je čovek. Najbolji je čovek, najbolji je čovek Luna, tako da eto. Eto da pripomognem i ja malo. Možete da ste spremni za dalje? Ljudi, imamo 33 pitanja, tek smo prvo. Dobro, mi na prvo zadržali. Ajmo, idemo ovako. Da li ste konačno završili sa realitijem? Mislim da ovo možemo... Da, ja pričam o svoje ime, ja sam... Znaš, mnogo sam puta rekla, stvarno, nikad. Ovaj put neću reći nikad, ali reći ću ono što zaista osjećam, to je da ja mislim da sam ja zrela za tu neku, kako se kaže, penziju i da je moje vreme stvarno više i prošlo i da više sam i previše se dala i upletena mi je i porodica i ljubav i prijatelj i sve sam nekako dala na dlanu i mislim da je dosta od mene. Marko? Što se mene tiče, ja sam već u jednom intervju rekao da je ovo kraj svih krajeva što se tiče mene i realitija, tako da ne pada mi na pamet više da se aktiviram u bilo kakvoj priči kada je u pitanju realitija. Ali si se aktivirao u nekim drugim stvarima, poslovnima i pričat ćemo i o tome u tokom intervjua. Nastavljamo dalje. Marko, ovo pitanje sljedeće tiče se tebe. Ali ja se nadam da ćeš se setiti situacije ove u Zadruzi. Ajde, ja ću ti pročitati pitanje. Da li je Marko ikad saopštio Luni presudu za ukradeno srce, tog dana u sudnici se nije izjasnio do kraja? Znam to, sećam se u drugoj sezoni. Kad sam bili u sudnici, ti si mi sudio što sam ti ukrala srce. Ja sam, znaš, ti si bio sudija, ja sam stajala. Sećam se, bili smo i da li je... Kaže ovako, da li je Marko ikad saopštio Luni presudu za ukradeno srce? A saopštio presudu? Aha. Ko ti je ukrao srce? Jao, nisam. Nisam ti nikad. Nije saopštio, ali evo, vaši... Ja sam skočila preko njega i sela sam, zagrlila sam ga, tako da tu nije ni mogo, zbunio se, nije imao ni priliku čovjek. Vaši ljudi koji vas podržavaju i koji prate naš sajt i portal su očigledno i tekako... Ja da li ih to znači? Da, da, da. Godinu danom, koliko... Marko, ajde sad da odgovoriš Luni. Pa nisam. Nisam saopštio presudu, a presuda bi bila da kazna ili presuda. Pa ne, šta ti je draže srcu? Da to bude kazna ili presuda? Kazna. Kazna će joj biti ta da uzme to srce i da ga zadrži ceo život. Aaaa, srce moja, rado. Rekla si da si bila na pregledu i da čekaš rezultate, pa me iskreno najviše interesuje jesi li dobro i je li sada sve okej? Pa da, iskreno, kad sam izašla iz realitija, pogoršilo mi se bilo stanje što tiče tog mog zdravstvenog stanja, ali evo sam mogu iskreno da kažem da mi je mnogo bolje, ide ka boljem, eto, na nekoj sam sa terapiji, to onako redovno koristim, imam stvarno odličnu doktorku koja vode računa o meni, tako da to je to, stvarno ja sam dobro sam, ide na bolje, tako da, eto, ako Bog da, uskoro će to sve i da se reši. I tvoja najbolja terapija je Marko za tebe. Da, to je definitivno. Se lek za sve. Idemo odmah dalje. Kakve još ideje imate za SickTRTube kanal i šta možemo očekivati od vas da gledamo? Ideja, ideja je mali milion. Stvarno imamo puno ideja i stvarno planiramo da napravimo baš dobar materijal za naše gledalce. Ajmo bar jednu sljedeću, šta ćete da uradite? Pa evo, sljedeći, ja ne znam da ćemo stići, ali mislim da ćemo stići da izmontiramo samo smoothie challenge i u pitanju, ako znaš, ko ne zna, dakle, to je u pitanju, možda već imaju neki gledalci, već imaju prilike da to vide na SickTRTube kanalu, smoothie challenge gde mi mešamo raznorazne ove sastojke,
ne znam ja, namirnice. Nego ne određuje nam taj neki kruk koji smo kupili, točak sreće. Točak sreće, znači pravit ćemo te challenge, uglavnom te neke zezalice, pravit ćemo isto dosta klipova vezana za putovanje, koliko vidim dosta ljudi ono se interesuje i hoće da vidi kad mi putujemo negde i to im je interesantno, kao što je bio ovaj klip. Ovo je moj Bruce, to je bio super, je prošao i vidim da su gledaoci oduševljeni. Tako da, ono, more, možda neka planina, banja, tako da... Pričat ćemo i o tome, vidio sam da ima pitanja vezanih i za to, tako da ćemo i doći i do toga. Možemo da idemo dalje, ali svakako znači očekuje ih mnogo toga na Sweet Little kanalu. Milion je ideja, tako da... Važi. Luna, za tebe pitanje. Koji je za tebe najlepši nastup koji si imala? Pa, bilo je dosta lepih nastupa i stvarno gde god sam bila, onako sam bila maksimalno ispoštovana. Najviše tu preko, mogu reći da mi je Makedonija i Austrija su mi onako najlepše sećanje, ali moram stvarno da kažem da mi je prvi nastup u Makedoniji bio onako nešto što nikad neću zaboraviti, što je taj osjećaj kad prvi put staneš pred publiku i pred ljude koji te vole i vole tvoju muziku i tad sam prvi put zapravo i držala i mikrofon, onako kao, ne znam, kao neko ko se bavi muzikom, ne znam, na nekoj sceni drugoj, nego baš neko je došao zbog tebe. I ta sam se onako osjećala stvarno jako ponosno i bilo je tako puno ljudi, toko su svi vrištali, gledali u meni, snimali me i znali su, tad sam imala samo dve pesme, znali su obe pesme, obožavali su, tako da... Ovaj definitivno taj, eto taj u Strumici je tačnije bio nastup i baš klip isto sa tog nastupa na YouTube kanalu, tako da ovaj, to mi je stvarno onako prelepo sećanje i to će mi ostati onako do kraja života. Super. A i taj nastup je bio zaista jedan od najpropraćenijih medijskih nastupa. Da, prvi, tako je, tako je. Sljedeće pitanje je za Marka. Kaže ovako, na koji Luni nastup si najviše ponosan? Na koji njen nastup? Pa ja sam bio na jednom njenom nastupu u Smederevu i najviše sam uživao tokom njenog nastupa zato što sam bio tamo na licu mesta. Ali generalno sam bio ponosan na dosta njenih nastupa. Na prvi nastup sam bio ponosan, stvarno razvalila prvi put. Da, kad si prvi put stala na binu, dakle sve je bilo onako kao da si tu godinama. I nekoliko još, to ne nabrajam sad, ali najponosniji sam bio kad sam mogao to da osjetim i da vidim na licu mesta, dakle tamo kad sam bio, to je bilo u Smederevu u jednoj diskoteci, tako da bilo je odlično. Super, idemo dalje. Luna, sljedeće pitanje je za tebe, onako malo je ozbiljnije. Kada misliš da se pomiriš sa majkom kada znaš da je život kratak? Pa da, to je pitanje na koje baš i ne volim da odgovaram. Pa znaš šta, nije do mene uvek i nije sve do mene, tako da se ja pitam, možda bi sve sad i bilo možda drugačije, ali mislim da je potrebno da prođe neko vreme, da se zaborave neke stvari, tačnije da prođe taj reality mood i da prođe svi ti neki naši utisci i neke ljudi oko nas koji nisu baš, svi nisu baš najsjajniji, pa meni je... greška kada dozvoljamo da ljudi koji su fanovi reality upravljaju našim osjećanjima i mišljenjima, tako da vidjet ćemo, naravno da je život kratak, to me najviše i plaši i to me najčešće i razmišljam, ali sigurno će biti potrebno neko vreme i sigurno će doći dan kad ćemo na zemlji morati da sedemo da popričamo i da definitivno rešimo neke stvari. Za sad, sad ću se ja nadovezati, za sad nisi ni ti pokušala da stupiš u kontakt sa njom, ni ona sa tobom? Ne, pa i da mislim da bi bilo to pogrešno, mislim da se jednostavno nije još uvijek vreme, da bi se to nekako završilo pogrešno i nekom svađam, tako da vidim i po njoj, po svemu, tako da treba da prođe neko vreme da bi se sve to stišalo i da možemo da razgovaramo onako normalno. Svakako znam da ti nije lako, ali potrudit ćemo se ovom danu da bude što lepše i što više osmeha. Hvala. Idemo dalje. Stigli smo do 10. pitanja. Dobri smo. Ajmo do prve trećine. Da li bi voljeli da niste ovoliko popularni i da možete da se opustite u kupovini na ulici ili bazenu? Ili vam ipak prijavo popularnost i imali pozitivnih strana? Ja mogu ovako iz topa da odgovorim, meni apsolutno ne smeta, ja uživam, ja sam tu već koliko 15 godina skoro, tako da ja sam se saživeo sa ovim, tako da apsolutno nemam nikakav problem. Prijam i popularnost i uživam u tome, to je to, kratko. Ko se ne sjeća, posjeći ćemo ljude da si ti vodio Zvezde Granda i da si bio pred kamerama dosta dugo. U Velikom bratu 2006.
Zvezde Granda, tako je, još neki tu reality, znači haos. Bilo je svašta nešto. Ja sam, da. Ajmo sad da vidimo šta kaže Luna. Ja sam totalna suprotnost od Marka, meni uopšte ne prija. Ja verujem i da mogu da biram i da mogu da vratim vreme, a nisam nešto baš mogla da biram. Ja sam generalno uvijek nekako i bila javna ličnost. Javno znao se za mene i bez moje dozvole, u smislu da sam bila dete poznatih ličnosti, tako da sam nekako uvek bila na meti toga i uvek sam bila onako zapažena, ali da vratim vreme i da mogu da biram to, da nisam reality poznata i da nisam provela 3 godine tamo i napravila sebi neke greške u životu koje su definitivno ostale tu i ne mogu da se izbrišu. Ne prija mi što me svi znaju, ne prija mi što me svi gledaju, ne prija mi što mi svi prilaze, ne prija mi što moram se slikam kad mi se ne slika. Volela bih da budem neka, ne znam, Žaklina i da hodam tako ulicom, da me niko ne gleda i da mogu da idem svuda, da sanem u restoran sa svojim dečkom, da niko ne bulji u mene, da mi ne bude nepretno dok jedem, dok žvaćem i tako dalje. Tako da iskreno, ja uvek iskreno odgovorim. Naravno da sam prihvatila svoj život, sama sam ga birala. Nekako pokušavam da iz svega toga izvučem to nešto dobro, da radim ono što mi prija, to s Markom što radim, to mi stvarno prija, ali da radim neke stvari koje mi definitivno ne prijaju, to ne želim više, radim ništa na silu, ali da bih voljela da jedan dan budem neko drugi i da me svi ostave samo na miru, naravno da da. Pitanje za Lunu. Spremno. Da li si ozbiljna po pitanju tužbi za neke persone, tako je napisano, ja to moram da kažem, i novine? Ajde sad da je čujem. Naravno da sam ozbiljna. Rekla sam da sad u buduće ko bude na bilo koji način pokušavao da, pošto koliko moje ime više umrljeno, ne mislim da ne mogu više da ga umrljaju, ali oni pokušavaju još da ga umrljaju, da ću sigurno to će biti, neću što više oglašavati, što neće biti ono kao na storiju da ću reći da samo će im tići ta koverta, lepo da odu na sud, da dokažu to što prikazuju, jer to je više stvarno prevešalo svaku meru, to neki lažni klipovi, lažne slike, moje fotomontaže, to stvarno nema više smisla, tako da to, ono što sam uradila, brate mili, uradila, samo ono što nisam, ne možete da mi natovarite, tako da od sad svaka persona i sve novine koje budu lažno pisale o meni, lažne slike, lažne izjave, klipove, bit će tuženi, tako da samo će dobiti poziv na sud i to je to. Neće više, tako, uopšte više neće biti mog oglašavanja, niti davanja ne znači bilo kome, jer dosta je bilo reklame za džabe. Samo me zanima, pošto je u poslednjih nekoliko dana dosta se pisalo o tvojoj goloj fotografiji sa bazena. Dobro. Zanima me, da li si navikla na te stvari ili si se iznenadila i ti sama kad si videla, ili da li ti neko od prijatelja to javio, kao da li te pitao da jesi ti to ili kako je već bilo? Pa nisam se iznenadila, znaš, ovde sa takvim novinarima, sa takvim, ne znam, žutim štampama, to je jednostavno ništa nije neočekivano i novo, to je takav nivo, ne može to drugačije. Oni samo čekaju bilo šta za mene, da je bilo šta loše, samo da okače, makar to je bila i montaža. Ja sam naravno potražila sliku koja je prava slika, gde sam ja u kupaći kostimu u bazenu još pre 2 godine, pa se tačnije Zadrug 1, tako da u Hollywoodlandu sam se slikala i tražila sam tu sliku, okačila sam joj original i to je to. Naravno da su oni, vidi, ne dotiče me više to, ali više nikom neću čutiti to. Sad će samo lepo da to bude na drugačiji način da se rešava i to je to. Idemo dalje. Sljedeće pitanje je isto za tebe, a ono glasi. Kada bi imala priliku, da li bi se pomirila sa Anastasijom Ražnatović? Pa, da li bi se pomirila? Naravno da bi se pomirila, u smislu da ja ne vidim što je razlog što se nazve ne bi, kad se sretnemo, pozdravila i onako popričala i to ja, protiv te devojke, apsolutno nemam ništa. Čak mi je i dan danas ostala jako draga i ona je moja kuma, to je nešto što baš i nije uobičajeno, kao, znaš, ono, kao neko te krsti, onda kao više nije u tom životu i ne pričaš tom osobom. Mogu samo da kažem da sam jako ponosna na nju, s obzirom da je stvarno jako je talentovana, uspela je u tom nekom muzičkom svijetu, stvarno, koje njoj definitivno, od malena, kad smo bile male, ja sam uvijek pričala njoj, ti moraš se baviš muzikom, ti moraš da se baviš muzikom, ona ima te neki svetski glas, i smatram da je stvarno neko ko treba da se bavi tim poslom. Želim joj puno sreće i eto, nadam se da će biti nebitno gdje god, šta god da je, da bude zdrava, živa i njena porodica i ona. I ne moramo mi nikad u životu više da se setemo, da se pozdravimo, da se družimo, ali
ono što ja prema njoj osjećam, to stvarno nije uobičajeno i nije nešto što će ikad moći da se onako obriše. Ipak smo mi provele mnogo godina zajedno i živele smo zajedno i bile smo bukvalno ko nokat i prst, tako da ona je za mene definitivno do kraja života jedna posebna osoba. Okej. Super, jako lepe reči za tvoju kumu, a i što ne bi bilo. Gde sve planirate da putujete? Uzmi telefon. Nije bitno u koje vreme, nego u koje zemlje želite da odete i da posetite. Ajde, Marko. U koje zemlje ili gde putujemo? Gde planirate da putujete i koje su to zemlje koje bi volili da vidite? Pa ići ćemo sad uskorije u Tursku, trebalo bi da idemo u Šri Lanku i na Maldive, to je naša želja baš. Ameriku jedva čekamo da vidimo, isto treba se organizovati, čekamo tu koronu da što se kaže splasne. Tara, Kopaonik, to su nam standardne lokacije. Sarajevo, isto planiramo da idemo. Tako da, u narednih 5-6 meseci mislim da ćemo to sve i ostvariti i obići. Okej, znači, Luna, to je, s obzirom da je zajedno, možemo odmah na sledeće pitanje. Kada bi mogli dati nekome samo jedan savjet u životu, koji bi to savjet bio? Ajde, Luna. Da ne ulazi u reality. Okej, vrlo konkretno i jasno. Što se mene tiče, bilo kome, jel? Bilo kome. Pa, savjet, budi ono što jesi. Bez obzira gde si, ko si, šta si, kako si, budi ono što jesi. Ispravka, izvini. Ajde. Uđi u reality ako znaš da glumiš, da se foliraš. Ako ne umeš to da radiš, nemoj da ulaziš. Hvala. Okej. Dobro, ispravila se. Ne mogu da grešim dušu. Dobar je savjet dala. Idemo odmah na 14. pitanje. Koje je najvažnije obećanje koje ste dali sebi? Ja nekako odmah, Marko mi na desnu stranu nailazi, pa odmah se okrećem ka njemu. Obećanje? Da. Obećanje... Ajme još jedno, znači, koje je najvažnije obećanje koje si sebi dao? Pa ja nisam nešto sebi specijalno obećavao sad. Obećavam samom sebi da ću... Za uvek ostati isti, onakav kakav jesam, dosledan sebi. Pa to se podrazumeva. Da, to dosledan sebi, pošten, da ću ostati... Da, to se podrazumeva sve, ali sad neko ono konkretno obećanje zbog nečega. Šta je nešto što nikad ne bi uradio zbog, recimo, evo, slave ili popularnosti ili novca ili kako god? Jel bi prodao prijatelja? Ne, nikad. Nikad. I to se podrazumeva kod mene. Mnogi stvari se kod mene podrazumevaju, tako da ne mogu konkretno odgovoriti na ove pitanje. Luna, jel ti imaš neku stvar koju si sebi obećala? Da, ja sam sebi obećala od kad sam, eto, ono, mislim, osjetila da mi je nekako zdravlje ugroženo, obećala sam sebi da više mi ništa neće nikad biti preče od toga, jer sam ja dozvoljala da sa takvim zdravljem uđem na mesto koje je potpuno pogrešno za moje zdravlje i za moju situaciju, samo sam sebi pogrešala to. Znači, sutra može se desi da, ne de Bože, da se nešto desi da me više nema, ja sam mislila o tom toliko da mi je bitnije da uđem tamo i ne znam šta da uradim od toga kako sam ja. Tako da, definitivno sam sebe i obećala da ću od sad samo paziti na svoje zdravlje, da je to najbitnije, jer kad nemaš to, nemaš ništa u životu. Tako je, uvek je zdravlje na prvom mestu, pa sve ostalo dođe po sebi. Idemo dalje. I 15. pitanje glasi. Stigli smo do polovine, ali dobro, brzi smo, idemo, lepo radimo. Šta je ono što nikada do sada niste uradili, a želeli bi? Ajde, sad ću prvo sa Lunom. Ja, pa generalno... Sad nemam ja kao neku tu, kao neku avanturu, to ja ne volim te stvari. Ja sam sve te neke stvari radila i sa Markom, imala sam strah od tih nekih stvari, ne znam, izazove to, a s njim sam to uradila, tako da nisam kao taj neki kao avanturista i to, ali bih voljela definitivno da odem u Ameriku. To mi je baš velika želja da uzem u Starbucksu nešto da pijem i da... Pa imaš i u Beogradu Starbucks. Ne, u Americi, to je drugačije. Znači, baš da se slikam u Starbucksu u Americi, onako ispred svih onih prelepi zgrade i da stanem na one zvijezde gde su one poznate ličnosti i da hodam tom ulicom i da, ne znam, jedem veliku krofnu punu čokolade, ali američku. Znači, da se razume, to je sve nešto doživlje koje ja imam veliku želju i kad ta ću otići u Ameriku. Znači, to mi je cijelo, kad sam od malena velika želja, tako da Hollywood, Beverly Hills, Miami, sve mi je to, to moram da vidim, tako da, eto, to je nešto što mi je za sad neostvarana želja. Da, pa dobro, nekom je želja avantura, ne znam, nija skok s padobranom i tako nešto, ili bez padobrana. Ja sam skok padobranom imao posle zadruge jedan, dakle, to mi je bila ogromna želja i tu želju sam samom sebi ispunio,
ali nisam ispunio... Za koliko si metara iskočio? 3,5-4 hiljade metara, tako nešto bilo. Ne znam tačno nije. Dobro, svi smo znači bili dole kao krofnice. Katastrofa, znači to je takav osjećaj. To je takav osjećaj, ko to želi, to je to, stvarno ja mu preporučujem da je to iskustvo koje će pamtiti ceo život. I to si sebi ispunio? Dobro. To sam ispunio, ali nikad nisam ispunio sebi da ja pilotiram avionom, a to je nemoguća misija, to bi baš volio. Onako da baš ja kroz te oblake idem i vozim gore, dole, levo, desno, to bi baš volio, znači da ja budem taj pilot. Volim te neke ekstremne stvari, to mi je tako u krvi, tako da eto, to je to. Avion ti ne možemo srediti, ali naći ćemo neki čilim, pa ćemo zajedno da idemo. Može, da se vozamo. Da.